Ovdje imam kilogram goveđe plećke i prvo što ću raditi, iseći ću je na manje komade. Ovako ove veličine. I tako ćemo iseći svu govedinu. Isekla sam meso i sada ću iseći povrće. Prvo ću iseći crni luk. Ovako na tanke šnitice. Iseći ću 3 glavice crnog luka. Isekla sam luk i sada ću iseći jednu svežu crvenu papriku. I sada ću iseći jednu šargarepu. I sada ću iseckati i 4 čena belog luka. U tiganj ću sipati 3 supene kašike ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i dodajem luk. Zatim beli luk. Promešat ću i pržimo jedno 5 minuta crni luk i beli luk. Nakon 5 minuta prženja luka dodajem papriku i šargarepu i nastavit ću da pržim dok svo povrće ne omekša. I na proprženo povrće dodajem meso, promešat ću i nastaviti dalje da pržim još jedno 10 minuta. Sada ću začiniti meso, dodat ću 2 kašičice soli. Dodat ću bibera po ukusu, dodat ću crvenu slatku mlevenu papriku, 2 kašičice i dodat ću 3 supene kašike paradajz paste. Sve ću ovo promešati i nastaviti da pržimo još 10 minuta. I dok se meso prži, treba će mi prokuvana voda. Ovdje sam pripremila čiste i oprane tegle i u svaku teglu ću ubaciti po 1 list lovora. I ovako pripremljene tegle punit ćemo sa mesom. Napunila sam tegle i sada ću svaku teglu sipati po 1 supenu kašiku 9% sirćeta. Zatim ću sada tegle napuniti sa proključalom vodom. Sada ću vrhove tegli obrisati sa sirćetom da se skine sva nečistoća, da mogu poklopci lepo da nalegnu i da se zatvore. I na kraju ću tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. Pripremit ću tegle za pasterizaciju, treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i poređat ću tegle unutra. I na kraju ću šerpu napuniti sa vrelom vodom do visine poklopca. Zatim šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet,
Poklopit ću šerpu i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu i kuvajte 3 sata. I evo, nakon 3 sata kuvanja, pasterizacija je gotova. Izvadit ću tegle iz šerpe. I evo, sada ću tegle ostaviti da se malo ohlade, pa ćemo jedno otvoriti da vidimo kako je ispao naš gulaš. Tegle su se malo prohladile, povukle su vakum, što je bitno, još uvek je vruća, ali ćemo otvoriti jednu da vidimo kako je ispao. Ako ste čuli ovaj zvuk, znači da ste sve uradili kako treba. I sad ću sipati u tanjir naš gulaš. Mogu da vam kažem da gulaš izuzetno lepo miriše. Sad ću vam pokazati kako se skuvalo meso. Pogledajte kako je to rastrsito, mekano. Veoma je ukusan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!